U Skupštini Srbije održan je kolegijum o izbornim uslovima. U njemu su učestvovali predsednica parlamenta Ana Brnabić i šefovi poslaničkih grupa. Događaj je pratio naš novinar Vladimir Radojković. Vlado, kakav je ishod sastanka? Nikolina, nakon 4,5 sata zasedanja iza zatvorenih vrata u ponedeljak i nešto više od sat vremena diskusije danas, predstavnici vlasti i opozicije na kolegijumu Narodne skupštine nisu došli do dogovora o izbornim uslovima uoči predstojećih lokalnih izbora. Nakon decembarskog izlaska na birališta bili su to njihovi prvi razgovori na temu izbornog procesa. Pored insistiranja na ispunjavanju 25 preporuka Kancelarije OEBS-a za demokratske institucije i ljudska prava, koalicije Srbija protiv nasilja i NADA kao ključne izdvojile su tri dodatna zahteva bez kojih smatraju da nema elementarnih uslova. Kažu da je njihovim neprihvatanjem vlast odlučila da na izbore ide bez učešća opozicije. I upravo kamen spoticanja u razgovorima ostao je treći zahtev dela opozicionih poslanika koji se odnosi na spajanje beogradskih sa drugim lokalnim izborima. Predstavnici vlasti ocenili su to kao zakonski neostvarivo jer, kažu, postoje striktne procedure prilikom raspisivanja izbora čije rokove nalaže zakon. Sa druge strane, za vlast su prihvatljivi zahtevi opozicije za fer medijsko predstavljanje i formiranje komisije za kontrolu i reviziju biračkog spiska. Predsednica parlamenta Ana Brnabić, koja i u ovim trenucima u holu Narodne skupštine drži konferenciju za novinare, izrazila je žaljenje što dogovor nije postignut i što predstavnici opozicije nisu razmotrili predloženi kompromis, te smatra da je opozicija ponovila svoj ultimatum dat u ponedeljak. Ističe da je vlast spremna da radi na daljoj primeni preporuka ODIR-a. Očekuje se da će danas predsednica Narodne skupštine raspisati nove beogradske izbore, a čije održavanje je najavljeno za 2. jun. Toliko u ovom javljanju, a više u našim narednim informativnim emisijama. Studio.